Ubegaljici se voće jede tokom čitave godine. U zimskom periodu i periodu slava žene ovde prave kolače u obliku voća. I verujte mi na reč, savršeni su. Brašna, šećera, jaja, mleka i oraha po staroj, dobroj recepturi. Nekoliko veštih ruku i za čas posla se spreme čuvene breskvice, kajsije i jagode. I to su kolači sa mašću, nema ono margarini, ovo ono, mast, med, običan šećer, nema sad ovi moderni žuti šećer i vaki najbolje ideš kolač. Pojel si kolač i zasladio si se i pa sad ako si se ugojio ne veze. Za jednu slavu, šta ti Bog da. To je sve domaće, malte, nešto mi imamo u kući. Ako se i kupi nešto nije bitno, ali uglavnom je to naši proizvodi. Tako da to nije skupo i mogu da se napraviti. Svaka domaćica može da ih priušti. Kolači slavski moraju da budu i lepi. Pa malo dekorativni. Ovako, izabrali smo ovu podlogu da nam bude zelena kao trava i jagodice da bi došle ovako da izražaju na zelenoj površini. Sve je jestivo, listići su nam od badema, evo vidite sad se Danka zabavlja sa njima, a ja malo ovako sa jagodicama. Nekada bez ovih kolača ni jedna svečanost nije mogla da prođe, a ove dame već punih 20 godina udruženo čuvaju tradiciju svog kraja. Za svoja kulinarska umeća su dobijale i nagrade, ali najdraža im je ona kada su siti stomaci. To su te neke tri vrste koje većinom imamo svi na stolu u Begaljicu. Normalno nije slava bez 16-17 vrsta, mi kažem seoska slava se zna kakva je. Ja u Beograd volim da odem na slavu, pravo da ti kažem, ali tamo džamal smoki, džamal ovo, ja idem kući i jedi nešto. Kod nas na slavu, tri dana ne možeš da dišeš posle. Ovaj kolač koji mi pravimo i koji se kupi, ne može da se poredi. Znači, svi gosti koji dođu i probaju ih, ne mogu da im odole. Jer mora da se tacne menje i da se stavlja što više. Lepi na oko, još lepše se tope u ustima. Sva sreća, pa sezona slava tek počinje.